Dobro večer. Ja sam planirao da ovo večerašnje predavanje bude malo specifično i razlikovaće se od prethodnih predavanja zato što u ovom predavanju neće biti nijednog slajda, neće biti nijedne ilustracije, nijedne fotografije. I dokaz o kome ću ja večeras govoriti, to je najjači dokaz u prilog koncepta stvaranja, bar po meni. Mi smo u prethodnim predavanjima, naročito u prvom delu, u prvih 7 predavanja, iznosili činjenice vezano za pojave i za fenomene koji postoje u prirodi. Iznosili smo dokaze u prilog koncepta da čovjek nije mogao da nastane sam od sebe, da univerzum nije mogao da nastane sam od sebe. I da pojave koje postoje u prirodi nedvosmisleno ukazuju da prirodu neko održava. Naročito žive sisteme. Videli smo da se živi sistemi razlikuju od neživih zato što žive sisteme neko održava. Kao da za žive sisteme ne važi drugi zakon termodinamike. Postoji drugi zakon termodinamike koji kaže da sve ide u haos, da sve ide u propast. Međutim, živi sistemi se razvijaju. I ako pratimo zakone prirode, vidimo jednostavno da žive sisteme neko održava. Newton je smatrao i kolege kao što su bili Pasteur, Faraday, Kepler i tako dalje, da postoji živo biće. Sa druge strane, bio je Einstein koji je tvrdio da postoji neka energija. Međutim, mi smo videli da koncept koji su zastupali Newton i kolege je bio koncept koji je zastupao Mojsije. Videli smo da je taj koncept naučno validan. I onda smo ga propustili kroz gusto sito naučnih činjenica i videli smo da svako slovo Mojsijevog izveštaja o stvaranju na jedan neverovatan način se uklapa u ono što mi vidimo u prirodi. Videli smo takođe da koncept koji nam je otkriven nedvosmisleno ukazuje ne samo da postoji tvorac, nego da mi njega možemo i da identifikujemo, da vidimo ko je on. I postoji jedan deo otkrivenja koji nam je dat, koji je vezan za budućnost. Dakle, mi imamo događaje vezano za prošlost, tako da ovaj koncept možemo da testiramo naučno, analiziramo pojave u prirodi, analiziramo događaje u budućnosti i testiramo, ali postoji jedan aspekt koji je za nas jako bitan i ljudi danas vole da se bave predviđanjem i u nauci postoji jedan domen koji se zove predviđanje u nauci, gde mi možemo da predvidimo šta će da se desi. To je sasvim normalno. I ja sam govorio o ljudima koji su postavili temelje nauci, o Newtonu, Pasteuru, Kepleru, Maxwellu, Faradayu, Pascalu, o Boylu, Linneu i tako dalje i tako dalje, koji su zastupali ovaj koncept, baš ovaj koncept od hiljada i hiljada drugih koncepata koji ljudi danas zastupaju. Oni su zastupali baš ovaj koncept. Zato što je ovaj koncept naučno argumentabilan, zato što je ovaj koncept naučno validan. Oni su ga propustili kroz veoma gusto sito. To su ljudi koji su detaljno proučavali, koji su postavili temelje savremene nauci. Međutim, sve ovo što smo mi pričali, sve to samo, ja ću reći, samo znanje. Međutim, znanje, iako je važno, ono ne spasava. Mi hoćemo da rešimo problem smrti. Ono što spasava jeste poznanje. Dakle, ne znanje, nego poznanje. I to je najjači dokaz u bilo koncepta stvaranja. Najjači dokaz jeste kada se mi lično upoznamo sa tvorcem. Navešću vam jednu ilustraciju. Zamislite da ste rođeni, svako od vas, ili ja takođe, da smo rođeni u domu za nezbrinutu decu. Tamo nas je neko ostavio i od malih nogu mi smo učeni da nemamo roditelje. Majka nas obilazi tu i tamo sredno vreme, ali oca nikad nismo videli. Mi ne znamo da imamo oca. I mi smo učeni tako da mi oca uopšte nemamo, nego da smo došli na svet na jedan specifičan način. Možda tim takozvanim partenogeneznim razmnožavanjem. Znate, postoji u prirodi partenogeneza gde uopšte nije potreban drugi pol, uopšte nije potreban ovaj otac. Naprimjer, rakovi se tako razmnožavaju. Dakle, jednostavno, imate rak, ženka, nema muški rodi. I ona donosi na svete drugog raka. Dakle, partenogeneze. Sad mi mislimo, nemamo oca, mi smo došli na svete, to tako. Međutim, postoje neki otkucaj našeg srca koji nam ukazuju na neke druge realnosti, koji nam ukazuju na da nije sve tu što mi vidimo i što mi živimo. I onda mnogi ljudi kažu, ima neka sila, ima nešto. Ali ne znamo šta, ima nešto, ima neka sila.
I onda jednoga dana, mi smo proveli, ne znam, 20, 30, zavisi kako ko od nas, godina života proveli smo, jednoga dana dobijemo informaciju od nekoga, preko novina ili preko televizije ili negde čujemo, da mi imamo oca. Ali mi smo učeni da nemamo oca i onda mi taj koncept u prvom trenutku odbacujemo. Međutim, onda nas iznose činjenicu u prilog toga da mi imamo oca. Iznosi se ovaj argument, pa ovaj, pa ovaj. I onda mi razmišljamo o svom životu. Mi sagledavamo te činjenice. I nakon proučavanja činjenica koje nam se izraze, mi dođemo do nedvosmislenog zaključka da mi definitivno imamo oca. Ja znam ljude koji nikad nisu videli svoje oče, koji nikad nisu videli svoje roditelje. Ja sam imao prilike da upoznam nekolicinu njih. Da vidite, kada su oni saznali da imaju oca i da znaju kako mogu da s njim stupe u kontakt, ostavili su i posao i sve da nađu svog roditelja. Da ga nađu. Da se s njim upoznaju. Oni su možda njega kontaktirali pismom. Ali on hoće da ga upozna, hoće s njim da se vide, hoće da mu pruži ruku, hoće da ga zagrli. Razumete? On vidi da je taj otac zainteresan za njega. Taj roditelj. On mu šalje novac. On pita za njega. On se interesuje za njega. To je vrlo važno. I sada mi u dobu za nezbrinuto dece saznamo da imamo oca. Pa mi bi poželili da se upoznamo sa njim. Mi bismo tragali da se s njim upoznamo. Da vidimo ko je on. Da mi vidimo da ima neko ko nam dobro čini i ko je za nas zainteresan. E tako isto. U jednom trenutku svoga života mi od malih nogu se ne učimo da imamo oca. Nebesko. Pravog oca. Pazite, nas ne stvaraju naši roditelji. Ja sam o tome govorio. Naši roditelji su prenosioci života. Oni ne daju život. Postoji davalac života, a roditelji su prenosioci života. I kada neko kaže, mene su stvorili moji roditelji, to je kao kada bi knjiga rekla, mene je stvorila štamparska mašina. Znate, ja sam o tome govorio u prvom predavanju. Nije knjigu stvorila štamparska mašina, nego čovek. A čovek može da stvori knjigu i bez štamparske mašine. Tako nas nisu stvorili roditelji. Oni su samo prenosioci života. Postoji davalac života koji može da stvori bez roditelja. I postoji takozvano rađanje i postoji stvaranje. Ja sam o tome u prethodnim predavanjima detaljno govorio. I kada mi saznamo da imamo oca, mi želimo da s njim stupimo u kontakt. I ja verujem da svi oni koji su slušali ova predavanja, ja mislim da sam, ja se trudio da iznesem koliko je vreme dozvoljavalo činjenice, što jače, što argumentabilnije, koristili smo ovu tehniku koju imamo, a u narednom nastavku mi ćemo još pojačati sa iznošenjem činjenica. Mi ćemo da dodamo gaz, da vidite kakve tek činjenice postoje. Da vidite. I onda mi hoćemo da se upoznamo sa onim koji je nama dao život i koji nas održava u životu. I postoji način kako mi to možemo da učinimo. I to je najjači dokaz. Kad vi nekoga upoznate. Zamislite kad vi znate svoga oca koji vam čini dobro. Iako postoje roditelji s kojima deca možda i nisu zadovoljni, ali pokušajte da zamislite oca koji vam stalno čini dobro. Ili nekog prijatelja, nekog ko vam je najdraži u životu. Koji vam stalno čini dobro, s kojim ste proveli dugo vremena. I onda vam dođe neko i kaže, slušaj, tvoj otac je takav i takav. On radi to, a vi sa tom osobom živite. Vi živite sa svojim otcem i onda vam dođe neko sa strane i kaže, tvoj otac je ovakav, onakav. A vi njega poznajete, ne postoji dokaz koji može neko vama da iznese protiv vašeg oca koga vi poznajete. A možda vam donese fotografiju, evo gledaj, tvoj otac je radio ovu nemoralnu radnju. Pa to lako može da se napravi fotomontaž. Nećete da obraćate pažnju na takve dokaze, zato što vi poznajete svoga oca. Vi s njim živite. Vi s njim imate svaki dan komunikaciju. Vi s njim jednostavno živite. Zajedno hodate u životu. Razumete? E to je smisao. To je najjači dokaz. Kada mi upoznamo svog pravog oca. I postoji način kako to može da se učini. I to može svako da učini. Zato nisu potrebne nikakve škole. Zato nije potrebna nikakva obuka. Nikakva pismenost. Razumete? Svakome od nas je data mogućnost. Taj oblik upoznavanja počinje jednostavnom, prostom komunikacijom. Kada se mi obraćamo tvorcu. Sad ne možete vi da se obraćate tvorcu, razumete, ovako javno. Kada biste vi pričali nasamo sa nekim i sad kažete, oče, kada bi vas neko čuo, mislio bi da nešto s vama nije u redu. Ali zato sam Mesija, Bog, kad je bio na zemlji, on kaže, kad hoćeš da komuniciraš sa svojim ocem, otiđi u svoju klet.
u svoju kletu, otiđi u neku svoju sobu, otiđi u neki svoj kutak, negde da ti možeš da staneš, da možeš da udahneš punim plućima. Gde si ti nasamo. Da nema niko da ti postavlja pitanja, da nema niko da te uznemirava. Otiđi u svoju klet i onda komuniciraš sa svojim ocem. Tako i svako od nas može. Kad dođe kod svoje kuće, kada uđe u svoju sobu, kada je sam u sobi, može da se obrati svome ocu. Taj oblik komunikacije u jevrejskim spisima je nazvan molitva. Zašto molitva? Zato što, znate, nije to komunikacija dve ravnopravne osobe. Bog je svet, moralan, čist, karakteran. A mi smo malo drugačiji. Ne malo, nego malo više. Mi smo drugačiji. Razumete? Mi nećemo da priznamo stanje u kome se nalazimo. I zato je teško da mi izađemo iz problema u kome se nalazimo. Mi nećemo da priznamo, znate, čovjek koji neće da prizna da je bolestan. Kaže, šta će meni lekar? Ne treba meni lekar. A kašlje, povraća, ne treba mi lekar. Njemu ne može se pomoći. Čovjek koji je bolestan, on treba da ode kod lekara. I mi imamo veliki problem. Mi smo veoma bolestni. Samo je bolest naše. Ne fizičke prirode. Fizička bolest može da se otkloni vrlo, vrlo prosto. Ali naš problem je duhovne prirode. Razumete, mi smo oholi. I ne dozvoljavamo da drugi s nama komuniciraju. Mi smo sebični. Kome ja da se obraćam? Ko da meni treba pomoć? Ja mogu sve sam da rešim. A onda kad dođe kući grca, on je ohol. Ne treba meni niko. Zato je Mesija rekao, lakše je da kamila prođe kroz iglene uši, nego da bogataš uđe u nebesko carstvo. Da bude stanovnik nebeskog carstva. Šta je on time teo da kaže? I on mislio da kamila prođe kroz iglene uši, on je pravi iglene uši. U Jerusalimu je postalo 12 kapija. Jerusalim imao 12 vrata, 12 kapija. I najniža kapija u Jerusalimu se zvala iglene uši. To je bila jedna niska kapija. I da bi kamila prošla kroz iglene uši, ona je morala da klekne, da bi se provukla kroz iglene uši. I kamila klekne i prođe kroz iglene uši. Ali da bi bogataš ušao u nebesko carstvo, jedan oholi čovjek, naravno postoje ljudi koji imaju materijalno bogatstvo koji nisu oholi, ali da bi bogataš ušao u nebesko carstvo, mora nešto u njemu da klekne. On mora da prihvati svoje stanje. Zato kada smo čitali onaj izveštaj u gradu Ninevi, kada je stiglo proročanstvo, će za 40 dana da propadne Ninevija. Šta je uradio car ninevijski? Kaže, obukao kostret. Odelo od grube kamilje dlake. Od grube kozje dlake. I kaže, seo u pepeo. Ponizio se. I prihvatio svoje stanje, kada mu je stigla poruka. Tako i lekari danas ljudima kažu, slušaj, ako nastaviš ovako, još 6 meseci će živjeti. I neki su ozbilje, neki su neozbilje. Dakle, naš problem je duhovne prirode. I tvorac nama kaže, vreme milosti u kome ti živiš je vrlo kratko. Ozbilji se. Dođi kod lekara. Prihvati dijagnozu. Dakle, dijagnoza je teška. Ti si zaražen od teškog bacila smrti. Ali pazite, smrt kojom mi umiremo, nije fizička smrt. Fizička smrt je konačna smrt. Mi prethodno umiremo duhovno i moralno. Prvo ide duhovna i moralna smrt, pa onda ide fizička smrt. Fizička smrt je konačna smrt. Mi imamo taj duhovni problem. Veliki duhovni problem koji mi imamo. I zato je nama potrebno da se spojimo na izvor života. Zato je potrebna ta veza, taj legare. Ja sam govorio o tome, šta je religija? Religija potiče od latinske reči legare. Legare znači ovo, kopča, veza. Mi treba se povežemo na izvor života, jer mi smo pokidani od izvora života. Zato što smo odbili da poštujemo moralni zakon. Mi smo rekli, ne, šta će nama tvorac? Mi možemo živimo sami. Ali mi ne možemo. Mi posrćemo, mi dahćemo. Zato je potrebno da se religiramo, relegare, ponovno uspostavljene veze. I mi kada dođemo u svoju klet, kako kaže tvorac kad je bio na zemlji, mi možemo da se obratimo tvorcu. I možemo s njim da komuniciramo. Ako nismo sigurni, možemo kažemo, znaš šta gospodine, ja ne znam da li ti postojiš. Ja sam slušao tamo nekog priča, neka predavanja. Pošto to neki prevarant. Ja znam kako se manipuliš. Ali ako ti postojiš, ti se otkri u mom životu. Ti vidiš sve probleme koje ja imam. Razumete? Znate šta je rekao Mesija? On je rekao ovako, bez mene ne možete činiti ništa. Kako ne mogu da činim ništa? Pa ne može prvo zato što nas on održava u životu. Da nema njegovog održavanja u životu, mi bismo svi sad popadali mrtvi. Svi.
To je prva stvar. Druga stvar. On kaže ovako. Može li leopard da promeni svoje šare? Leopard da promeni šare. Ne može. To je genetski determinisano. To ne može da se menja. Kaže, da li može Etiopljanin da promeni boju svoje kože? Pita Mesija ljude oko sebe. Etiopljanin ima crnu kožu. Može da promeni? Ne može. Vi znate da postoje ljudi koji su hteli da izbeljavaju svoju kožu. Ali to ne može. A kaže, leopard ne može da promeni svoje šare. Etiopljanin ne može da promeni boju kože. A možete vi da budete dobri, a vi ste zli? Kaže, jeste. Imamo problem karakterni, kažu oni. A kaže, da li vi možete da budete dobri? Ne možete. Ne možete. Ali ono što vama nije moguće, meni je moguće. Ako vi hoćete da promenite svoj karakter, jer pazite, ako hoćete kvalitetno da živite, mera vašeg kvalitetnog života zavisi od toga koliko imate izgrađen karakter. Od toga zavisi. Ne zavisi od toga koliko imate para. Ako ste vi loš karakter pa vam se da novac, vi ćete da se upropastite. Dakle, mera kvaliteta života zavisi od karaktera. Razumete? Ne zavisi od okolnosti. Mi smo videli činjenicu prilog koncepta koji iznao Mojsije. Čovjek koji zastupa Mojsijev koncept, on se ne plaši smrti. Zato što on zna šta je smrt, on zna šta je život, on poznaje problematiku. Razumete? Tako jedan čovjek koji zna, na primjer, matematiku, on kad izađe na pismeni ispit, on se ne boji. Ali on koji ne zna, vidite kako drhti. I mu svakake misli dolaze u glavu. Dobit ću jedinicu, istraće me škole, tu će me otac kući ovo. Zato što on ne zna, ne poznaje. A nije ni zainteresan. Mnogi. Tako i mi. Mi ako znamo, mi se ne bojimo. Ali zato mi treba da upoznamo onoga koji izvori. I kada dođemo u svoju klet, mi možemo da komuniciramo, mi možemo da tražimo. Jel vidite? Poenta je da se promeni naš karakter, da se promene naše ružne navike, da se promene naše želje. Ja sam pre neko veče razgovarao sa jednom osobom koja me pitala uvezano za duvan. Ona konzumira duvan i kaže, šta je mislite o tome? Ja njoj kažem, vidite, u duvanu postoji jedna supstanca koja se zove nikotin. Sad znate šta je mistrija? Mistrija je onaj alat koji koristi građevinar, onaj majstor kad baca malter na zid. To se zove mistrija. Verujem da svi znate šta je mistrija. E vidite, kao što mistrija baca malter na zid, tako nikotin iz duvana baca holesterol na zidove krvnog suda. Imate krvni sud i on samo nabacuje nikotin. Nikotin je mistrija za holesterol. I sad vi, kad koristite duvan, vi samo zakrečujete svoje krvne sudove nabacujući nikotin, razumete? Pogotovo devojke koje hoće da budu lepe, razumete? Jer vi ako hoćete imate lep ten, ako ćete da budete mladi, jer vi ste onoliko mladi koliko su vam mladi krvni sudovi, razumete? A vi ako hoćete da upropastite svoje krvne sudove, onda je on najlakši način ukoliko koristite duvan. Međutim, postoji u prirodi jedno sredstvo koje se zove lecitin, koje se nalazi koje je tvorac stavio u žitarice. Naprimjer, kad jedete hleb od celokupnog zrna žita, u klici se nalazi jedna hemijska substanca koja se zove lecitin, koja iščišćava krvne sudove. I sad ja toj osobi sve objasnim. Ali kako jedna osoba koja ima potrebu da zapali, koja ima potrebu da opsuje, koja ima potrebu da udari nekog, on zna da to nije dobro. On zna da su konsekvence strašne. Kako da on ne učini to? Kako da ne opsuje? Kad ga neko gurne u autobusu, kako da ne napravi grimasu? Nego da bude videlo. Da bude onaj prijatni ukus, onaj fini miris koji svi vi volimo kad vidimo nasmenog čoveka, radosnog, veselog. Koji nije zlopamtilo. Kako? Kako da čovek koga vuče nagon, da učini zlo, da ne učini? To je jako teško. On kaže, ja ću da dam 1.000.000 maraka u preventivnu medicinu. U medicinski fakultet. Ali nemoj od mene da tražiš da ja treba da odbacim svoju ružnu naviku. I lakše je dati 1.000.000 maraka u medicinski fakultet nego ostaviti ružnu naviku. Ali tvorac traži da mi ostavimo ružnu naviku. Da mi izgrađujemo dobre navike. A ne ružne navike. Jer on hoće da mi budemo drvo koje donosi rod. I zato je potrebna komunikacija. Zato je potrebno da mi znamo da ima neko. Koga mi imamo poverenje. I kada nastupi taj trenutak iskušenja, kad ja moram da učinim zlo, tada jedini način da mi ne učinimo zlo je nadprirodna intervencija. Ne postoji drugi način. Postoje neki ljudi koji su ostavili duvan ovako. Ali postoje mnoge zablude, mnogi gresi. Znate šta je greh?
Greh je proces suprotan stvaranju. Dakle, stvaranje imate, kada se nešto stvara, kada se nešto izgrađuje, nešto novo, nešto kvalitativno, novo i kvantitativno. A greh je suprotno, proces koji uništava stvoreno. Dakle, nama je dat život, nama je dato zdravlje i sad ga mi uništava. Dakle, greh je proces uništenja, jednostavno. Kojom ćemo mi brzinom da se uništavamo, zavisi od toga, razumete koliko greha konzumiramo, hajde tako kažem. I sada, kako mi da rešimo svoj problem? Kada imam nagon koji ne mogu da pobedim, jedini način je komunikacija, da se obratim onome koji me stvorio. I onda on deluje nadprirodnom silom i menja moju želju. Odjednom ja nemam više želju da činim zlo. Dođe mi trenutak da opsujem. Ali ako ja u tom trenutku hoću da budem Izraeljac, pobednik, kao što je bio Jakov, da pobedim, to je pobeda. Kako kaže Mojsije, kako kaže tvorac njemu. I ostalima koji su pisali svete spise. To je pobednik. Onaj koji se obrati izvoru života, koji s njim ima vezu, koji s njim komunicira i traži promenu u njegovom životu. On menja njegove ružne navike. Ako nema promene karaktera, nemojte da mislite da ćemo tek tako mi kroz život da prolazimo. Znate kakav postoji uzročno-posledična veza? Kada mi svesno radimo zlo, onda đavo polaže pravo na nas. Ja sam govorio o demonima i o đavu. To su bića koje mi ne vidimo. Koje bi da nas prožderu. Ja sam govorio o planu spasenja. Neću da ponavljam večeras. Oni koji su bili tu nisu slušali. Da nas prožderu. I Mesija kaže, budite trezni i pazite, jer vaš neprijatelj đavo kao lav ričući ide i gleda koga da proždere. Razumete? Zato mi, dok smo mi u moralnom zakonu, dok mi poštujemo ono što je za nas dobro, razumete? Mi onda možemo da idemo kroz ovaj život. Ali ako mi izaberemo da idemo putanjom zla, onda demon polaže pravo na nas. Đavo polaže pravo na nas. Onda se Sveti Duh polače od nas. Ja sam govorio o ličnosti Boga koji danas egzistira na zemlji. O Svetom Duhu. To nije kakva energija, to je biće koje postoji na zemlji. I onda nas zadesi nevolja. Zašto Bog dopušta nevolju? Iz pedagoških razloga. Bol je mehanizam koji on uspostavio da nas sačuva od samouništenja. Zašto je on dopustio nevolju na izraelski narod? Na svoj narod? Zašto? Zato što oni imaju najveću svetlost, oni najbolje znaju kako treba da se radi. Zato su oni nastradali u istoriji. Oni znaju kako treba, a neće da radi. Ali dok su oni radili kako treba, dok su slušali Boga, oni su bili najjača država na planeti Zemlji. Najjača Izrael. Najjača država. Vi kažete, zašto ovaj narod ovde, na ovim prostorima? Zašto naš narod strada? Zašto ne strada neki drugi narod malo više? Nego mi u ratovima ginemo ovo, ono, 500 godina po Turcima. Zašto? Analizirajte istoriju. Tvorac kaže, gledajte kako sam delao u istoriju, tako ću delovati u budućnosti. Recite, koji narod, osim ovih naroda koji žive na Balkanskom poluostrovu, se od malih nogu uči da treba da bude ljubazan, da jedni druge čašćavaju, da jedni drugima pomažu kad se radi neka radna akcija, ne znam, na njivi, bere se kukuruz, jedni drugima idu da pomažu. Gde vi to imate? To vi nigde nemate. Imate na ovim prostorima, imate Jugoslavija, Bosna, Hrvatska, Makedonija, ovaj teren, Albanija. To su, ovaj lokalitet ljudi jedni drugima pomažu. Već kad pređete tamo severnije, toga ćete malo teže da nađete. Ali na ovim prostorima vi toga imate. Da se ljudi utrkuju da jedni drugima pomažu. Jel' tako? Mi se tako učimo. Sve sramota, vi izađeš da neko tebe čašćeva, nego ti hoćeš da budeš, da se pokažeš to bolje. Da se pokažeš to bolje kao siledžija, kao razbojnik. Iako i danas toga sve više i više ima. Nego da budeš to bolje. Znate kako je nekad bilo? Znate kako je nekad? Ja sam poreklom, moj deda je rođen u Crnoj Gori, pa sam čitao, ja sam se rodio u Srbiji, ja sam čitao etnološke spise. Da vidite kako je nekad bilo. Nekad je bilo sramota. Sramota da muž dođe kući pijan. Da on bije svoju ženu. To je bila sramota. Razumete? Da njegova deca budu nevaspitana i nevaljala. To je bila sramota. To je bila najveća sramota. Zato od malih nogu su ljudi vaspitavali svoju decu. Razumete? Vi danas imate da kod ozbiljnih ljudi, a pogotovo u Izraelju, među Jevrejima, koji se drže striktno Mojsijevog zakona, iako ima i Jevreja koji su skrenuli, od pete godine on se uči moralnim zakonima. Od pete godine kad napuni, on se uči da čita i da piše i da čita Toru. Da čita Mojsijeve knjige. Da se uči moralnom zakonu. On kaže, napominji svoje deci. I mi treba svoju deci napominjamo. I tako je nekada bilo u prošlosti na ovim prostorima. I tako ima i danas na ovim prostorima.
I sada, ko je odgovorniji? Jer su odgovorniji za nemoral? Narodi i ljudi koji znaju za moralna načela, ili tamo neki narodi koji su od malih nogu uče materializmu? Meni je došla jedna prijateljica sa zapada i kaže, tamo od malih nogu uče ih kompjuter, menadžment, ovo, ono, biznis, pare. A mi smo se učili moralnim načelima. Pokloni igračku. Daj mu igračku. Ja ću tebi da kupim drugu, nema veze. Daj, pokloni. Razumete? Ko ima više prijatelja, u tome se takmičimo. Pa prijatelja ne možete da kupite. Pravog prijatelja. Razumete? Ne možete da kupite ni pravu ženu. Pogledajte kako su se ljudi nekada ženili na ovim prostorima. Ima toga i danas, ali jako malo. Razumete? Gledao se karakter. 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 Razumete? E, tvorac hoće to. I zato smo mi odgovorni. Zato što mi znamo mnogo više. Zato što mi o moralnom zakonu znamo mnogo više, a činimo strašne grehe. I zato dolazi nevolja nas. Zato dolazi bič Boži. Pitajte Jevreje šta je Hitler. Znači oni kažu Hitler, pa eto, tako pobio nas. Ne. Ja, svaki Jevrin će da vam kaže da je Hitler bio bič Boži za Izrael. Bič s kojim ih je Bog dovodio u red. Evo, pogledajte sad kad je bilo ovo bombardovanje. Kako su, ja znam tamo, ja sam bio u Beogradu kad je bilo bombardovanje. Vidite kako komšije koji nikad nisu komunicirali, kako postali, kako su se zbližili, prijatelji. Jedni drugima pomažu. Nama treba nevolja da se mi uozbiljimo. Zato Bog dopušta nevolju. Ali zašto mi da prolazimo kroz nevolju? Zašto da plaćamo školarinu? Možemo da ne platimo. Možemo, ako hoćemo, ako smo ozbiljni. Zato mi treba da menjamo svoje navike. Mi treba da uspostavimo komunikaciju sa onim koji je davalac života. Da bi on u našem životu delovao i promenio naše ružne navike na nadprirodan način. On je rekao, vi ne možete da budete dobri. Mogu samo ja da učim od vas da budete dobri. To je on rekao. I to je definitivno tako. I zato je najjači dokaz, kada vi u svom životu, kada imate iskušenje, kada vidite da neko menja vaše želje. Vi nemate više potrebu za zlom. Kada vidite da se neko meša u vaš život. I to je dokaz koji svako sebi može da priušti. Zato je rekao Blaise Pascal, veliki naučnik. Kaže, svaki čovjek može da ima neoboriv dokaz da postoji tvorac. Neka dođe kući 5 minuta i ne komunicira sa tvorcem. Neka napravi eksperiment u svom životu. To ne košta ništa. Ako tvorac ne postoji, tih 5 minuta razgovora sa nekim koji ne postoji, nije ništa. To je najjači dokaz. Ali, ako on to ne učini, onda ceo život on stavlja na kocku. Ceo život. Ove dokaze koje sam ja iznosio iz geologije i paleontologije, ima ih koliko hoćete. Oni mogu da se zaborave. Ali, lepa reč, lep gest, nešto što je uzvišeno, nešto što je moralno, to se ne zaboravlja. Vi ćete zaboraviti slajdove Velikog kanjona. Ali nikad nećete zaboraviti ono što je vaša majka ili vaš brat ili vaš sestra vam učinio, nego ćete o tome da prepričavate. Pa kad dođete kući, pa vidite ljubazna prodavačica, o tome se priča. Kad vidite, kad sretnete ljubaznog čoveka na ulici, vi se iznenadite i o tome pričate. Zato je najjači dokaz u prilog koncepta stvaranja. Lično poznanstvo. Poznanstvo sa tvorcem. I znate da u našem narodu postoji izreka s kim si, takav si. Zato mi treba da se družimo sa tvorcem i bit ćemo kao što je on. U karakternom smislu. I on kaže, blago onome ko ne ide na veće bezbožničko. I u društvu nevaljalih ljudi ne sedi. I na putu grešničkom ne stoji. Nego o zakonju Gospodnje misli dan i noć. On stalno misli onome što je lepo, onome što je pozitivno. Ne misli o gadostima. Jer znate o šta mislite, u to se pretvarate. Zakon ljudskog uma je da se pretvara u ono što mu je pred očima. Ako gledate zlo, pretvorit ćete se u zlo. Zato treba da gledate ono što je pozitivno. I zato je rekao tvorac. Mudrost, znate šta je? Sklanjati se od zla. Ako hoćete da ne budete zli, morate da bežite od zla. Da se sklanjate od zla. Ja znam kad uđem u gradski prevoz. Sad znate, sad je modern u gradskom prevozu. Ovi vozači puste muziku. Sad znate kakve su to pesme. Ima nekih lepih pesma. A znate kakvih ima, kakva je tendencija novih pesma. To su takvi tekstovi. Ja ne znam ko piše onaj tekst. Ono je strašno. To je stvarno jezivo. Ono, kod je sam Soton napisao. Ja izađem iz autobusa, meni se vrti ta pesma cijel dan u glavi. To je živa istina. Ili kad vidite neku gadost na ulici. Razumijete? Ta slika vam se ostaje u memori. Sjećam se, vozim se gradskim prevozom, on neki čovjek udario ga auto, prelazio na crveno. Krvari dole. To je strašno.
To vam je u glavi. Zato sklanjaj se od zla, nemoj da gledaš ono što je zlo. Skloni se, pomozi gde možeš. Ali mudrost je sklanjati se od zla, zato što s kim si takav si. Zakon ljudskog uma je da se pretvara ono što mu je pred očima. I zato mi treba da se družimo sa Tvorcem. Mi treba da se družimo sa onim koji je uzvišen. Zato su Jevreji pravili geta. I kaže, šta se Jevreji izdvajaju? Ne, oni neće da se mešaju sa razbojnicima, sa hajducima. Neće da se mešaju. Nego naprave geto. Dobri ljudi, koji hoće da poštuju moralni zakon. Oni im se svi smeju, vi ovo, vi ovo, vi ovo. Tako je nekada bilo i na ovim prostorima. Razumete? Oni tačno se znalo ko će s kim da se ženi. Neće on da se ženi tamo sa bilo kim. Nego tačno se zna. Ne može on da se ženi tamo sa nekim. Razumete? Iz neke porodice da se svake gadosti radi. Ne. Oni vode brigu. Prvo moral i moralna načela, pa onda sve ostalo. Tako je u izvornom judaizmu. A tako je nekada bilo i ovde. Ima i danas. Ovde se možda najviše zadržalo nego bilo gde na planeti. To je živa istina. To je živa istina. I mi smo zbog toga odgovorni. Mi smo zbog toga veoma odgovorni. Tvorac je rekao, kome je više dato, od njega će se više tražiti. Dakle, mi možemo se družiti sa Tvorcem. On je mi napisao jedno pismo. Možemo da kažemo ljubavno pismo. I možemo da ga čitamo. I možemo da vidimo kakav je Tvorac. Kako je on delovao u prošlosti. Da vidite kako je on milostiv. On kad se obratio Mojsiju, kaže, Bog milostiv i žalostiv, koji prašta bez zakonja. Koji prašta, koji je milostiv. Pogledajte šta sve on trpi, šta se danas radi. Koji je milostiv. I mi treba njega istinski da upoznamo. Da vidite kako je to, kakav je to dokaz. Kada vi nekoga lično znate, kada vi nekome lično stisnete ruku. Ali vidite, Bog se otkriva ljudima, sakrivajući lice svoje. On ne može nama da se otkrije u punom svetlu. Razumete? Jer mi bismo u njegovom prisustvu jednostavno izgoreli od sramote. Od sramote, razumete? To je kao kad dođete pijani među trezne ljude. Razumete? Vam je neprijatno. Ili kad dođete, niste uradili domaći zadatak, pa dođete na ispit. Vi se osjećate neprijatno. Vam je neprijatno od nastavnika i od ovih vaših kolega koji su naučili. Razumete? Zato se Tvorac otkriva ljudima sakrivajući lice svoje. On se nama otkriva onoliko koliko mi možemo da podnesemo. On bi se nama vrlo rado više otkrio. I on kad je bio na zemlji, znate šta je rekao učenicima? Kaže, još bi vam puno mogao reći. Još bi vam puno mogao otkriti, ali ne možete da podnesete, ne možete da nosite. I ovo što sam vam rekao, ovo je previše. Zato mi možemo se družimo kroz pismo, da proučavamo, da analiziramo kakav je Tvorac, da čitamo. Razumete? Znate kako se mi obredujemo kad dobijemo pismo? Mi retko dobijamo pismo. A znate kad dobijete pismo, kako se obradujete? Ima neko ko je zainteresovan za vas. Postoji neko ko je zainteresovan za sve nas. I možemo to zaista da se uverimo. Dakle, jedini način da mi danas srećno živimo jeste da poštujemo zakone po kojima smo stvoreni da živimo. Kvalitet našeg srećnog života zavisi od toga koliko izgradimo karakter. Znate kako ćete prepoznati ko je srećan čovjek i kako se prepoznaje srećan čovjek? Srećan čovjek se prepoznaje po tome što on daje sreću. Srećan čovjek ima sreću i daje sreću. I njega možete prepoznati po tome što on druge ljude usreća. Ili osmehom, ili lepom reču. Ne mora to da bude neke velike pare. Ne treba to da bude neki poklon. To može da bude lepa reč. Srećan čovjek koji druge usrećava. I kažu dobar čovjek. Razumete? A nesrećan čovjek je čovjek koji nema sreću i on se prepoznaje po tome što je sebičan. Zašto je sebičan? Zato što on traži sreću. On nema sreću, pa je traži. I onda traži sreću. Aha, sad ću napraviti kuću. Međutim, napravi kuću, pa opet nije sreća. Pa napravi još jednu, pa još jednu. Pa kupi jedan auto, pa drugi. Pa promeni jednu ženu, pa drugu, pa treću. Pa ode u inostranstvo. Pa završi jedan, pa drugi. I ne zna gde će. Ne zna šta će. I na kraju izvrši samoubistvo. Zato vam je u zemljama gde je materializam najveći, tamo nemate samo epidemiju side. Tamo imate epidemiju samoubistava. Znate kako ljudi oduzimaju sebi život? Na zapadu više ljudi umire od samoubistava nego od side, ako niste znali. A ekonomski najbogatiji. Sve su probali. Tražio je sreću i tamo, ali nema sreće. Ne može da pobegne od samoga sebe. Ne može. Dakle, srećan čovjek se prepoznaje po tome što daje sreću. Što daje sreću. A srećan, ali kako biti srećan? Zato je Pascal rekao da je Tvorac stvorio čoveka
Tako da mu je stavio jednu prazninu u biće. Jednu prazninu koju može samo sam tvorac da popuni. Ne možete tu prazninu da popunite nečim drugim. Kao kad ste gladni. Ili ste žedni. Ne možete, vi ste žedni i uzmete kofu vode pa se polivate po glavi. Vi ne možete da zadovoljite potrebu za žeđ. Tako čovjek je nezadovoljan zato što nije za tu svoju prazninu bića popunio. I on neće da je popuni onako kako treba. Da tvorac popuni tu prazninu. On kaže, ti si hram, ti si crkva, ja hoću da živim u tvom hramu. Hoću živim zajedno sa tobom. A čovjek neće tvorca. I onda on hoće tu prazninu, to nezadovoljstvo. Jer pazi, vi ste žedni. Vi sad hoćete tu žeđ da zadovoljite. Ne možete vi žeđ da zadovoljite novce. Žeđ se zadovoljava vode. Morate donesti tečnost. Ne možete da zadovoljite žeđ kućom, kompjuterom, ženom. Ne možete. Žeđ se zadovoljava na tačan način koji je uspostavljen, koji je tvorac uspostavljen. Ili glad. A čovjek ima puno potreba. Čovjek je i društveno biće. Čovjek ima potrebu da se druži. A tvorac je rekao, nemoj da ideš na veće bezbožničko. Jer s kim si, takav si. Dakle, postoji kriterijum sreće. Onaj koji je srećan, on daje sreću. Međutim, neki kažu, pa nema veze, ne mora to baš tako da bude. Ja sam, kaže, srećan. Ja, kaže, upražnjam neke stvari za koje će većina da kažu da nisu u redu, ali ja sam srećan. Pazite, jedno je osjećati se srećan, a drugo je biti srećan. Naprimer, kad vidite jednog narkomana, da li se on osjeća srećan? Vi ga vidite ufiksanog u WC-u i on ima neku blaženu facu, je li tako? I sad vi, jel se osjeća srećan? Kako on se osjeća srećan? Jer čovjek kada se napije, on se osjeća srećan. Vi ga pitate, jel se osjećaš? Kaže, osjećam se super. On se osjeća. A da li je on srećan? Da li je srećan taj narkoman ufiksan? Ja vas pitam. On nije srećan, on se samo osjeća. Jedno je osjećati sreću, a drugo je biti srećan. To su dve različite stvari. Kada se vi drogirate, ne mora to da bude heroin ili alkohol. To mogu da budu filmovi. To može da bude seks, to može da bude muzika, to može da bude šta hoćete. Kada vi radite, znate šta je drogiranje? Drogiranje je kad radite nešto suprotno svojoj egzistenciji. Da biste se osjećali srećni. Vi tražite sreću i onda vam treba droga. Zato što ste nesrećni. Nesrećan čovjek traži drogu. Razumete? I onda on, dok je pod dejstvom droge, on se osjeća srećan. A čim prestane dejstvo droge, on je nesrećan. Čim nema heroina, on je nesrećan. Čim nema alkohola, on je nesrećan. Čim nema droge, on je nesrećan. Razumete? I to je, dakle, osjećati sreću. Ali čovjek koji je srećan, njemu ne treba droga. Dakle, to je biti srećan i osjećati sreću. Dakle, vi kad vidite čovjeka nasmejan, to nije nikakav kriterijum da je on srećan. Razumete? I vi, svako od vas, ja verujem, tačno zna ko je srećan čovjek, ko nije. Znate, kad dođete u goste, vi tačno vidite kod koga ste došli. Da ste tamo dobro došli ili niste došli. Dođete pa... Znate, ja, na primjer, kad dođem u goste i kad me pitaju, jesi gladan? Razumete, ja odmah znam da mu nije milo da mi iznese da je. Razumete, jesi gladan? Znači, me pita jesi gladan, znači, on bi postoji mogućnost da... Ja kažem, nisam. A kad mi on iznese da ja jedem, da vidite kako ja pojedem. Jel vidim da je zainteresovan? Razumete, vi tačno osjetite. Nema tu. Ne trebate za to škola da vi osjetite gdje ste dobrodošli. Kaže, ti treba, ti si student, kaže, ti treba para. Kako? Razumijem. Jel ti treba para? Pa možeš sam da znaš da li mi treba ili ne treba. Ali onaj koji hoće da vam pomogne, on će da vidi šta vama treba, pa će dođe, pa će da vam da. Razumijete? Srećan čovjek, on daje. Razumijete? Mi volimo da dajemo, mi ne volimo da primamo. Mi više volimo da dajemo. I mi smo stvoreni da dajemo. Mi smo stvoreni da služimo. I zato je nama nelagodno da nam neko daje. Razumijete? Ali da bismo mi mogli da dajemo, mi moramo da se osposobimo. Mi moramo doći do promjene našeg karaktera. A do promjene našeg karaktera nema dok se ne upoznamo sa tvorcem. Dok se s njim lično ne upoznamo. I dok on ne počne da deluje u našem životu. O tome se radi. I zato je znanje važno. Ali poznanje je spasonosno. Bez poznanja nema spasa. Spasa od smrti. Međutim, da bismo mi mogli srećni da hodamo u ovom životu, mi moramo da budemo pošteni. Pošteni prema sami sebi. Ako mi sami sebe lažemo, onda nema spasa i nema sreće.
Jel vidite? Naprimjer, ako jedan čovjek hoće da se drogira, on mora da ima zabludu koja će da umiruje njegovu savest, njegovu nečistu savest, da bi on mogao da se drogira. Jer, pazite, postoji neko komu onda odmah šapćenu hoće da se drogira, međutim, pa znaš da to nije dobro. Razumite? On je nemiran. I kada čovjek naumi da uradi nešto što je loše, postoji jedan glas koji mu kaže, nemoj tim putem. Postoji neko koji je zainteresan, koji kaže, nemoj. Taj glas svi čuju, osim oni koji imaju otupila savest, koji su prošli onu crtu. Sećate tog dijagrama o kome sam ja govorio. Kada dođe u stanje da više ne može da se popravi. Kako kaže Pavle, sarkikos, životinski čovjek. Dakle, funkcioniše kao životinja, dakle, s njim nema komunikacije na razumskom nivou. Ali kada čovjek hoće da se drogira, da bi on mogao da se drogira, on mora da ima zabludu koja će da umiruje njegovu nečistu savest. Jer vi ako pitate jednog narkomana zašto se drogiraš, on će vam dati objašnjenje. Ono će biti iracionalno, ono će biti glupo, ali će vam dati odgovor. On će reći, pa sve poznate ličnosti iz Hollywooda se drogiraju, pa većina ljudi se danas drogira. Stvarno, ljudi se drogiraju raznim drogama. Na kraju krajeva svi ćemo umreti. I on da neke iracionalne odgovore. A to su zablude. Razumete? Zato je zabluda intelektualna potreba greholjubivog čoveka. To je intelektualna potreba. Zato je potrebna teorija evolucije. Razumete? Ako vi ljudima hoćete da prodajete drogu, vam je potrebna teorija evolucije, koja će da kaže, pa nastali smo slučajno, idemo svi u smrt, da ćemo umreti pre ili kasnije, da proživimo ovaj život što bolje. Mi treba ovaj život da živimo što bolje. I treba da živimo što kvalitetnije. A onda kada bude bio veliki Jom Kipur, kada bude bio veliki dan očišćenja, kada bude bio sudnji dan, da onda mi nastavimo taj naš život. Da živimo kvalitetno. A ne da taj naš život se nastavi na jedan drugačiji način, koji nam se neće svidjeti. Dakle, to je jako bitno. Dakle, mi treba danas kvalitetno da živimo, ali ne da budemo hedonisti. Po principu jedi, pi, veseli se. Tu nema srećnog života. Nema ni jednog narkomana koji srećno živi i koji je srećan. To ne postoji. Dakle, moramo da budemo pošteni. Jel vidite? Ali ako mi hoćemo da budemo nepošteni prema sebi, onda nema srećnog života. Zašto? Ja konzumiram nešto što je suprotno mojoj egzistenciji. Ja konzumiram. Ja umirujem svoju savest zabludom i ja sam sebe lažem. Meni razum kaže, to nije dobro. To je suprotno tvojoj egzistenciji. Nemoj to da radiš. A ja kažem, ne, može to i ovako, može to i onako. I tada nastupa proces koji se zove gubljenje zdravog razuma. I onda čovjek gubi zdrav razum. I što čovjek više je nepošten prema sebi, to više gubi zdrav razum. Gubi i onda izgubi potpuno zdrav razum. Razumete? I onda čovjek se spušta na nivo životinje. Izgubio zdrav razum. Dakle, moramo da budemo pošteni prema... Ako nismo pošteni prema sebi, i ako sami sebe lažemo i obmanjujemo, sigurno ćemo izgubiti zdrav razum i doćemo na nivo životinja. I nema ništa od kvalitetnog života. Dakle, da bismo srećni bili, da bismo srećno živjeli, moramo da budemo pošteni. Kada se suočimo sa činjenicama da je nešto zlo, mi treba da stanemo, ako hoćemo da napredujemo. Zato je potrebno da budemo pošteni prema sebi. Ako smo nepošteni prema sebi, onda jednostavno nevolja mora da nas nađe. Tvorac će da pusti nevolju iz pedagoških razloga. A što mi više srljamo? To će nevolja da bude jača. To će savjest više da nas proganja. To će nevolje koje će nas zadešavati da budu sve veće i veće. Da bismo mogli da egzistiramo, da bismo mogli kvalitetno da živimo, potrebno je da se zdravo hranimo. Međutim, nije potrebno samo da se zdravo hranimo fizički, potrebno je da se zdravo hranimo i duhovno. Vidite, vi možete da vidite čoveka i da prepoznate da je bolestan. Naprimjer, čovjek koji kašlje, vi odmah vidite da je bolestan. Čovjek koji povraća, vidite da je bolestan, je li tako? Međutim, čovjek ne samo da ima ovaj fizički skelet i ove fizičke organe, mogli bi da kažem. Čovjek ima i duhovni skelet. Čovjek može da bude i duhovno bolestan. Kao što je kašalj ili povraćana manifestacija fizičke bolesti. Tako je, na primjer, gnev. Gnev manifestacija duhovne bolesti. Potrebno je samo neko da ga isprovocira i on manifestuje se njegova bolest. I mi možemo da vidimo koliko smo bolesti, kako reagujemo u određenim situacijama. Ili, na primjer, nije samo gnev, mržnja, ogovaranje. Smeh može da bude manifestacija da smo bolesti. Na primjer, ljudi vide karikaturu i smeju se. Šta je karikatura?
Karikatura je devijacija nečega što je tvorac stvorio. Razumete, znate, to je čoveka, velika glava, male ruke, tako. I onda se ljudi smeju. Ljudi bivaju provocirani da se manifestuje njihova unutrašnja deformacija. Čovjek vidi deformaciju i ta deformacija uzrokuje da se manifestuje njegova unutrašnja deformacija. Razumete, on biva provociran i pokazuje se njegova duhovna bolest. Ali vi kad izađete u prirodu, vi nećete imati tamo potrebu da se smejete. Zato što priroda nije toliko oskvrnjena grehom. Kao ova mesta gde mi danas živimo, uglavnom. Mi uglavnom živimo po gradovima. Mi ne živimo u prirodi. Mi smo se otuđili od prirode. Mi više volimo mračne prostorije nego prirodu. Dakle, mi možemo da budemo i duhovno bolesni. Da bismo bili fizički zdravi, moramo da poštujemo zakone zdravlja. Postoje zakoni zdravlja. Mojsije ih je zapisao. A preventivna medicina ih je otkrila u 19. veku. 3.500 godina nakon što ih je Mojsije zapisao. S tim što i dan danas preventivna medicina nije toliko detaljno zašla u načela zdravog života kao što je zapisao Mojsije. Mi ćemo o tome govoriti. Ovdje će govoriti jedan od najvećih stručnjaka iz oblasti preventivne medicine. Ja verujem da ću uspjeti da ga dovedem. Pošto je veoma zauzeto. Pa ćete da vidite. Da vidite šta je zapisao Mojsije, šta kaže preventivna medicina. Kako da budemo fizički zdravi. Ali kako da budemo duhovno zdravi. To je još važnije. Jer mi kad smo duhovni zdravi, onda ćemo lakše i fizički da budemo zdravi. Ali da bismo mogli duhovno da budemo zdravi, moramo duhovno da se hranimo kako treba. Nama je potrebna duhovna hrana. I mi se danas duhovno hranimo. Kao što se i fizički hranimo. Mi se fizički hranimo nezdravo i onda smo bolesni. I evo, konkretno, vi znate da je Vojvodina jedna od prvih lokaliteta u svetu gde ljudi umiru od srca. Zbog toga što se konzumira izuzetno masna hrana. Dolazi do zakrčenja sa krvnih sudova i tako dalje, i tako dalje. Dakle, mi znamo šta treba da uradimo, a da li hoćemo? Isto tako i vezano za duhovnu hranu. Mi moramo duhovno da se hranimo. I zato što se duhovno nezdravo hranimo, zato što čitamo literaturu koja je neadekvatna, gde se prosipa mržnja, ogovaranje, ovo. Zato što gledamo ono što je destruktivno i volimo da gledamo. Da vidite, ja znam ljude u mom okruženju koji da vidite kad je boks na televiziji, kako se svi okupi ispred televizora. Gledaju boks. Kako je jedni drugi udare u glavu. I navijaju. Kao da žele da se prospe krv. Da ovaj padne dole, da više nikad ne ustane. Ljudi vole to. I to što gledaju, u to se navikavaju. Razumete? Znate kako se postaje zavistan? Tako što se proba. Kaže, sve treba probati. To je isto rekao Lucifer ljudima na početku. Kaže, probajte pa ćete da vidite. Evo, gledajte, ja zmija pa pričam. Ne može zmija da priča. Kaže, ja sam prekršio moralni zakon pa pričam. Probaj. Znate kako ljudi danas postaju narkomani? Tako što proba. On proba marihuanu. Kaže, laka droga, ubede ga. On proba marihuanu. On posle treba jače. Razumete? A nije i marihuanu probao tek tako. Prvo je počeo da se sad uvano. Prvo je pušao neke meke cigare, pa onda neke malo jače, pa onda došao do marihuane. Sve korak po korak, razumete? A prvi pogrešan korak je priprema za drugi. Razumete? Mi ne možemo preko noći da se promenimo, ali treba naša tendencija da bude pozitivna, da mi napravimo preokret u svom životu. I korak po korak, polako, ne preko noći, ali polako. I mi imamo onoga koji je najjača sila u svemiru, koji može da nam pomogne, koji može da učini transformaciju u našem biću. Ali da li mi hoćemo? Ali mi moramo da se upoznamo sa njim. Mi moramo da učinimo taj korak, da se s njim upoznamo. I on je rekao, ko traži, daće mu se. Ko ne traži, neće mu se dati. Ko kuca, otvorit će mu se. Razumete? On neće da krši ličnost da on vama pomogne. On vama pomogne, on održava u životu, obezbeđuje da imamo da jedemo, da rastu biljke. Da funkcioniše ova planeta Zemlja. Bez njegovog prisustva ništa ne bi moglo da funkcioniše. Razumete? Ali mi treba da kažemo hoću. Razumete? Ona me sve dao, ali ja treba da kažem hoću. Jer on neće da krši našu ličnost. Ima jedan koji će da kaže što ti njemu pomožeš. Vi ne volite kada vas neko vuče za ruku i kaže ajde ovo. Pusti ja sam da donesem odluku. Nemoj ti mene da nagovaraš koju ću ja školu da idem i kakvi ću poslom se bavim. I da ću da studiram ili neću i šta ću. Pusti da ja odlučim. Tvorac ne želi da krši našu, da lomi našu ličnost. Zato su slikari nacrtali Mesiju, nacrtali Boga, Isusa Hrista, kako kuca na vrata. Ali kvaka postoji samo sa naše strane, nema kvake sa njegove strane. On kuca na vrata, a vrata nema kvaku.
On ne može da otvori vrata. I on kaže, ja kucam na vrata tvoga srca. On kaže, čitate izveštaj u kojim on govori. On kaže, evo stojim na vratima i kucam. Ako ko čuje glas moj i pusti me da uđem, večera ću s njim i on sam. On hoće da uđe u naš život. On hoće da mu mi otvorimo vrata našeg srca. On ima silu da slomi vrata, da uđe. A on to neće. Neće da lomi ličnost. On je sileđe. On kuca nežno. Razumite? Jagnje zaklano od postanja sveta, tako kaže, izvešte za njega. A da li mi hoćemo? Da li smo mi zainteresovani? Dakle, s kim smo, takvi smo. Mi možemo da budemo, kako kaže izveštaj, kao drvo zasađeno kraj potoka, kome list ne vene, šta god radi, u svemu napreduje. Napreduje. Pogledajte istoriju jevrejskog naroda. Kakve su pogrome doživjeli. Pogledajte istoriju naroda koji živi na Balkanskom poluostrvu. Šta je sve, kakvi su sve vetrovi ovde prošli. Ali opet oni koji drže moralni zakon, oni ipak opstaju. Opstaju. Jedan autor je rekao, najveći dokaz da Bog postoji je postojanje jevrejskog naroda. Kroz šta su sve oni prošli? Mogli bi to isto da kažemo i za narod koji ovde živi. Šta su sve prošli, pa nisu, mnogi narodi su zbrisani. Najveći narodi, zbrisani, ne postoje. Najveće carstvo svetsko, Vavilonsko carstvo, nema. Tamo niko ne živi. Ne živi. Tvorac je rekao, tamo niko nikad neće živeti. Aleksandar Makedonski se drzno da tamo živi, on će da se suprostavi proročanstvu koje tvorac rekao. I umre u Vavilon, on htio da slazi da Vavilon. A tvorac rekao, niko. I danas imate, evo im, ljudi koji zastupaju, koji su protivnici Mojsijevog koncepta. Oni, znate gde se nalazi Vavilon? Nalazi su u Iraku. Oni mogu da sruše proročanstvo koje je dao tvorac. Evo, nek idu, nek naprave Vavilon. Nek dođe tamo neko, nek razapne šator da živi. Ne sme niko da dođe. Razumete? Tvorac je rekao, on je obećao. On se zakleo. Razumete? On se zakleo. I potrebno je da se dešava ovo što se dešava, da bi oni za koji ima šanse se uozbiljili. Znate, jer postoje, ja sam govorio o tome, postoje tri vrste neznanja. Postoji kad nešto ne znamo zato što ne možemo da saznamo, ograničeni smo, ne možemo da saznamo. To nam niko ne zamera. Možemo nešto da ne znamo zato što nismo informisani. I to nam niko ne zamera. Mi hoćemo da saznamo, ali nemamo informaciju, ali dobit ćemo ako smo ozbiljni istraživaoci. I postoji kad nešto ne znamo zato što nećemo da znamo. Ne moramo da upadnemo u nevolju. Ali oni kojima je najviše dato, od njih se najviše tražiti. Razumite? Mi živimo u urbanoj sredini, obrazovani smo, pismeni smo. Imamo veliki izbor informacija. I mi zaista imamo švedski sto pred solom, kada je u pitanju i fizička i duhovna hrana. I mi možemo da odlučimo u kom putu ćemo da krenemo. Ali najjači dokaz jeste dokaz koji svako sebi treba da priušti, ako hoće. Zato što Mojsijev koncept je koncept ako hoćeš. To je koncept tvorca univerzuma. Ako hoćeš. Ako hoćeš, daću ti sve. Tako kaže on. Čitajte izveštaj. Posljednji stihovi Biblije. Ako hoćeš, daću ti sve. I bit ću ti Bog i ti ćeš biti moj sin. Nekada je u Izraelju Bog bio car. Jevreji nisu imali car. A svaki stanovnik Izraelja je bio carski sin. Carski sin. I mi možemo da budemo carski sinovi ako hoćemo. Ali zato je potrebno da uradimo jednu najtežu stvar. Da promenimo putanju u svom životu. Da se spojimo na izvor života. Da živimo po zakonima po kojima smo stvoreni da živimo. Znate, kada vi ne održavate svoj auto koji ste kupili kako treba, on brzo se destruktuira. Isto tako i mi. Ako nećemo da živimo po zakonu po kome smo stvoreni, vi uz auto dobijete uputstvo za upotrebu. Kao da je tvorac nama dao uputstvo za našu upotrebu. Ali mi moramo sami da damo jedan doprinos. On može i bez nas, ali on hoće s nama. Da on vidi da li smo mi zainteresovani, da li mi hoćemo. Jer on sve radi zajedno. On može da nas stvori bez roditelja. On hoće zajedno sa čovekom. I vi imate danas preduzeća, kaže Palović i sin, Radivojević i sin. Hoće sa sinom da radi. Tako i tvorac hoće da radi sa svojom decom. I on nas poziva da mi dođemo k njemu. On je pruži ruku i on hoće s nama da se upozna. Da li mi hoćemo da pružimo ruku? Da li smo zainteresovani? Mi možemo da donosimo odluku. Ja vas pozivam da ovaj dokaz za koji ja smatram da je najjači dokaz, pokušajte sami da napravite u svojoj kućnoj laboratoriji. Ja verujem da svaki onaj koji je ozbiljan, rezultati tog eksperimenta će se videti u njihovom životu.
to će moći svi drugi da vide. I onda će se ispuniti proročanstvo koje je Tvorac dao. Postavit ću te da budeš videlo. A svi ljudi imaju blagodat od tebe. Da vide tvoj osmeh, tvoje dobro raspoloženje. I tvoju službu na svaki drugi način. I na kraju ovog predavanja, ja ću iskoristiti priliku da vas podsjetim da ćemo od idućeg utorka, ponedeljka, dakle ne sutra, nego od idućeg ponedeljka, nastaviti sa ovom našom serijom. Ja ću govoriti na temu budućnost planete u svetlu nauke. Vidjet ćemo koliko smo mi blizu. Koliko smo blizu velikom Jom Kipuru, velikom danu očišćenja. Koliko smo blizu događajima koji su zapisani u spisima koje je Tvorac dao. U nastavku tih predavanja mi ćemo također govoriti o drugim važnim stvarima vezano za to kako da kvalitetnije živimo. Ceo koncept je kako da mi kvalitetnije živimo, kako da mi što bolje živimo, kako da dođemo u posjed informacija da što kvalitetnije živimo. I mi ćemo svaki od ovih aspekata koje smo ovdje govorili detaljno analizirati. Ja ću se truditi da dovedem ovdje, da pored mene ovdje budu ljudi koji su najbolji iz svojih oblasti, iz oblasti prirodnih nauka. Ja ne mogu da dovedem ovdje Newtona i Pastera, ali mogu da dovedem ljude koji imaju informacije više nego oni.